Imali smo priliku da dobijemo poziv u učešću projekta. Naravno, odazvali smo se pozivu i imali smo predlog da tom prilikom učestvujemo sa našim karnevalom, to je sa Dani proleća, koji su inače planirani za taj dan. Tako da se usklađujemo sa celom akcijom, sa celim projektom i tak dana će deca predškolske ustanove čekaju Zmaj, kostimiranja u stilu proleća, znači cveće, drveće, izaći na trgu i eto doprineti da se ovaj svetski dan zaštite životne sredine obeleži na taj način.